najčudnija stvar koju sam ja našao, mislim najčudnija, ne najčudnija, nego najređa možda, je Nagelov fotoaparat. Doktor Nagel je bio doktor optike, dakle on je čovek koji je kasnije sebe ugradio u Zeiss firmu, ali pre toga je imao svoju radionicu fotoaparata, to je manufaktura, to nije ni fabrika, manufaktura, dakle on je u desetinama ili stotinama proizvoda baratom, znači u tom opsegu nije više, znači nema hiljade kamera. Da, da. I on je jednu seriju napravio da bi koristio Schneiderove objektive i Rodenstock. Znači, Schneider i Rodenstock su nemačke firme za optiku i on, dakle, napravio kameru, a koristio je već gotove objektive. I kasnije to prodao Akfi, a on je otišao u Zeiss. I, dakle, tih njegovih fotoaparata sa jednim ili drugim objektivima ima ne znam koliko, a ja sam našao Nagel. Znači, našao sam sa njegovom optikom. Znači, to na internetu je vrlo šturo šta se dešava. Samo spominju da je on pravio eksperimentalne serije i da posle toga je to rasprodao i otišao u Zeiss. Znači, to je pitanje o kakvim cenama se tu barata. Mislim, da, zato što ogromne su cene ovo što je išlo sa Rodenstockom i sa Schneiderom. To je ekstremno redko. To je ekstremno redko, znači to je manufaktura gde uopšte nema serijske proizvodnje. Dakle, on je probao od jednog proizvođača drugog svoj objektiv to je nalaz koji, eto, ne znam, bilo je cenkanja, ono, da li će biti 40 eura ili 30, mislim. Da. Kao to. A onda šta je još ti zapravo, redko? Ti zapravo ako ikada se nađeš u nekom škripcu da ti zaista zatreba kinta u životu, imaš rešenje. šta je bilo još jako zanimljivo? Vidim ovako Oberheim Rita mašina. Znači to ne, je nemoguće da se vidi. Mislim, to je jedna jedina bila u Jugoslaviji. Sad ću ispričati koje ima. I ja pitam, pošto ti, pa nisam ni stigao da izustim Rita mašina, on kaže, ne radi mikseta. Iako, vid sad njega, a ono, pošto svaka udaraljka ima svoj klizač, on, valjda, pošto ima puno klizača, on je mislio da je mikseta. Aha, i onda ga tako i koriste kao miksetu, a ono, Rita mašina. Iako, on misli da je mikseta, dobro. Ja kažem, koliko ti je ovo? Pa ne znam, 50 euro. Pošto ako ne radiš, šta mislim? Ti si još cenkaš. Pa 40, pa 30, pa 20. I ja kao, dobro, ajde, 20. Donesem kući i prvo što uradim, neki star imenik, okrenem Lazu Ristovskog. Bio je živ. I u košutnjaku ima. Ja kažem, Lazu, je li si imao neku provalu? Kaže, nisam pu, kao šta pričaš. Ja kažem, pa de ti Oberheim? Kaže, pa evo mi ga u košutnjaku. Kaže, što? Kažem, pa evo, donao sam s buvljaka Oberheimu u OBX mašinu. Kaže, ne, pričaj ko? Ja kao, nemam pojma, ne, neki romb mi prodao. Da. I eto, to je, dakle, to je mašina koju je New Order koristio, Blue Monday. To je, znači, najpoznatiji zvuk te mašine na Blue Monday. Da, to je neverovatno. Koliko bi to... To je onaj sportski program je bio, dugo godina je imao špicu. Čekaj, ali radi mašina? Mašina ne radi iz razloga što je baterija iscurela, koja drži memoriju. Aha. Ali znači to sad neki elektroničar jako brzo može da otkloni, mislim, nije ništa. Mada, to kažem, nije meni to zbog muzike. Meni je to kao predmet koji je bio 20.000 maraka, mislim, ko nečiji stan je koštao. Da. Ko, danas je to relikt ozbiljeno. Pa ne, neverovatno, mislim. Pa evo sad kad se ode na internet pa se vide te stari uređaj, Moog Synthesizer i Oberheim, to košta ono, đavo i po. Da. Neverovatno, čoveče, tolike godine na buvljaku, mislim, neko koji svakog dana na buvljaku 40 godina svakako da mora da nađe ko zna šta i provodi sate tamo, traži sve svašta. Postoji legenda, ja ne znam da li je istinito ili nije, ne mogu da proverim, ali neki kolekcionari kažu, jao, da vidiš šta je čovek kupio, kaže, kupio je Enigmu.
Enigmu mašinu? Da, ja kažem, ma daj, ne seri. Kao, ozbiljno, znaš šta je Enigma? Ja kažem, jel ti znaš šta je Enigma? Mislim, meni to deluje nemoguće. Da. Da je Enigma kupljena na kopnu na zemunskom buvljaku. Da. Znači, ja to nisam video, mislim, ali kao taj dan, kao, jao, šta je kupio ispred nosa na muzeu, meni delovalo ko lovačka priča, mislim. Da, da, Enigma je baš ono... Da, Enigma može se prodati na milion eura. Da, ono. da, mislim, to je neverovatno, da. Mislim, mitovi i sve oko Enigme je potpuno pametno. Pa, film snimljen oko Enigme, kako je dešifrovano, mislim, meni to nešto nemoguće. Pogotovo što u filmu kaže da je ostalo ne znam koliko njih živih, ovaj. Da. Po muzejima drže ono sve što su potopili podmornice, nema više Enigme, mislim. Haos, čoveč. I bile na kopnu i to je zarobljeno i, znaš, gde... Da, to deluje kao lovačka priča. Jel tako? Meni deluje. Mislim, ne moguće mi da neko to našao na zemunskom buvljaku, ono. Znaš, to je baš neverovatno. Da, i kao ovaj ne zna šta prodaje, a ovaj zna šta kupuje, ali baš nije siguran da li je to, znaš. Znaš, i da neko ne zna šta prodaje, da je to tako završilo. I da to, znaš, dobro, ljudi često ne znaju šta prodaje. Ali dobro, taj konkretno koji ne zna šta prodaje, ali znaš, koliko je to ruku moralo da prođe, da stigne do toga. Ali dobro, vidi, ima, evo, drugi nevjerojatan događaj koji je istinit, zato što više ljudi priča koji su bili ovaj, tada. Da. Znači, Ciganka prodaje stari radio. Mm-hmm. Aparat, stari radio. I neki tip se cenka sa njom i ne, onako unižava joj cenu, ona neće da pristane i kaže, ba evo za te pare ću da ga razbijem. I razbije ga. I ispadne krpa, nešto u krpi umotano. I kaže, zlatan nakit. Wow. Neko je sakrio, ko zna kad, za vreme rata. Da. To je stari radio, sakrio je nakit u ovaj krpu i stavio, zašafio nazad onaj lesonit. I ovaj, i to se pojavilo kad je ona razbila to. Wow. A često se dešava da oni, recimo, tako su, kako bi rekao, prodavci su revoltirani tim spuštanjem cena i onda kaže, valac, sad ću ga pocepam i, mislim, uzme i iscepa nešto ili ovaj polom ili tako, zato što kao je to jednostavno... Jasno.